Zavirujte i dalje u tuđe živote, vi bezdušni praznoglavci. Izbacujte svoje pozerske fotke, utopljeni u sobstvenoj dokolici. Nek vam magla ispunjava ulice, vetar zamenjuje zvuk. Od ove pustoši beže i ptice, stravičan je prizor kada peva muk. Ko vam je kriv? Ko? Rat, komunizam, kapitalizam, svetska ekonomska kriza, dajte mi odgovor ko? Nema odgovora kao što nema ni vas. Koračate pravolinijski bez pogovora, ja tu ne vidim spas. Koraci u mestu, koraci u sobi, zar niko nije čuo priče o slobodi? Hej, ima li koga bar bez kućnika? Boli me jeza ovog eha spločnika. Što manje hodaj, što manje misli, ne uključuj mozak, što će ti onako se pitaš, koga i zašto ga izmisli. Ma ne pitaš se ni to, ni za toliko vijuge nemaš, kada u punoj snazi budan, ipak dremaš. Imate li snage za promjenu, ali ne društvenog stanja, poretka i vlasti, već promjenu sebe i svoje sužene svesti. Ne, nema te zombi, bez želje i volje, u kojoj bi onako izgoreli. Šta vas drži? Šta vas vuče? Nažalost, jedno veliko ništa. Vegetirajte u vakumu, kad za drugo ne znate, tu ste svoji na svome. Redak uzorak pametnih za vas će da plate, potomstva imbecila, čekaju te dome. E, moj tome, moja kuglo okrugla, ti si predmet rugla, tako izgleda biti mora. Ljudska je ruka iskvarila sve što si napravila. Majko prirodo, tvoja muka dovikuje, čujem da je gotovo.